Sva dešavanja oko Predraga Voštinića iz Lokalnog fronta i oko toga zašto je i sa kakvom namerom napadnut i povređen, vraćaju u fokus temu o kojoj smo mi ovde u Među nama pričali mnogo puta. Da li borba za bolje društvo i državu na lokalu postaje zaista jedan jako opasan front. I tu temu zaista moramo da pokrenemo, baš kako bi se zaštitili svi oni koji u svojim mestima vode te bitke i koji, i pored svega toga, nažalost, evo vidimo, mogu da prođu kao peđa. Oni koji prolaze ili koji su prolazili kroz velike pritiske zbog svojih stavova je mnogo, ali je mnogo više onih koji o tome ne smeju da pričaju iz jedne želje i straha da zaštite sebe i da zaštite svoje porodice. E sada, kolika je cena borbe za pravdu u manjim sredinama i vredi li? O tome danas razgovaram sa Jelenom Mihajlović iz Pećinaca. Ona je majka deteta. Sećate se dobro tog slučaja. Dugo je on i trajao, godinu dana, kome su lokalni moćnici branili da se upiše u vrtić. A video vezom, među nama je i Marija Lukić, narodna poslanica. A znam da se sećate i njene priče i njene hrabre borbe. Marija, dobroveče. Hvala što nam se javljate. Jelena, dobroveče i vama. Hvala puno što ste došli. Hajde najpre da vas pitam, kada ste čuli, Jelena, za sve ovo što se desilo Peđi Voštinić, šta ste pomislili? Ko je sledeći ili šta je sledeće? Jel da? Samo sam to pomislila. Jel vam prošlo kroz glavu, pa možda je slučajno? Ne. Nijednu trenutku? Ja mislim da u ovoj državi se ne dešava ništa slučajno. A da je slučajno, to je još tragičnije. Da. Hajde, Marija, da vas pitam isto. Šta ste pomislili? I isto želim da vas pitam, pošto evo Kokan Mladenović mi je skrenuo pažnju na to, po automatizmu smo svi pomislili, niko nije pomislio, eto, slučajna saobraćajna nesreća. Ste vi pomislili možda je slučajno? Tako je, naravno da nisam ni ja. I što je simptomatično, koga god da sam, sa kime god da sam razgovarala, o tome niko zapravo nije ni pomislio da je slučajno. Ne kažem da, mislim, koliko sam imala prilike da vidim iz medija. Opet govorim sa rezervom, pošto Peđu nismo još uvek čuli. Imamo jedino one informacije, kažem, do kojih sam došla iz medija, da se auto vratio ponovo na njega. Tako da, koliko se to desilo, očigledno da jeste, onda tu nema mesta slučajnostima. I što je najgore, svi ovi ljudi sa kojima sam razgovarala, niko od njih nije iznenađen. Prosto to je nešto što se očekuje nevezano da li je manja sredina ili veća, već ukoliko se bavite nekim opozicionim delovanjem ili niste na bilo koji način ste protiv vlasti. Kad kažem protiv vlasti, to je ono na šta nas vlast puška, da ukoliko niste za SNS, onda ste vi protiv države, protiv ovog naroda, protiv boljitka. Tako da to je ono kako smo seli, to sad i žanjemo upravo tu mržnju koja nam se dešava, čiji je ovo proizvod. Da. Sad, Jelena, je li vam palo na pamet, a ovo vas pitam godinu dana kasnije, je li vam palo ikada na pamet da cena vašeg aktivizma, cena vašeg razmišljanja, cena vaših stavova može biti, eto tako, prebijena preko malog deteta, preko vašeg malog deteta? Nije mi palo na pamet. To je meni bilo nezamislivo da neko može da se sveti meni preko deteta od 4 godine. I meni to nikako ne ide u glavu. Kako je neko mogao da pomisli, a ne da uradi to što je uradio? Da mi diskriminiše dete i da je obeleži u jednoj maloj sredini. Vaše dete se vratilo u vrtić? Vratilo se, izborili smo se da se vrate sva deca, da više nema liste čekanja. Vratilo se u svoju grupu iz koje su izbacili. Su rekli da nema mesta, sad na jedno ima mesta za svu decu. Da, znači grupa je ista, nema promene u broju dece. Pa i prosvetni inspektor, i poverenica za rodnu ravnopravnost, i zaštitni građani, svi su rekli, naredili su da se dete vrate. Oni dete nisu trebali da vrate u toku te školske godine. A koje je objašnjenje za takvu osionost? Nemamo mi objašnjenje, mi nismo dobili objašnjenje. Znači, dete je vraćeno. Hajde da pomenemo i još i taj jedan moment koji možda nije beznačajan. Zakonska obaveza je da dete bude vraćeno s obzirom da je vaše dete sada preškolac, je li tako? Da. Da, tako da eto to što je po zakonu, verujemo da nekako nije moglo ni da bude uskraćeno.
Pa nije moglo da bude uskraćeno, ali smo se izborili. Jer znamo da u tom vrtiću ima mesta. Izbačena su samo deca, roditelja koji nisu mislili kao oni. Koji su malo podigli glas, koji su bili na poljoprivrednom protestu. To je radio moj muž. Ja nisam član ni jedne stranke, on je član bio Demokratske stranke. Svako ko je bio član Demokratske stranke ili ko je pomislio drugačije da razmišlja, njegova su deca bila izbačena. Neki ljudi nisu htjeli u javnost, ja sam izašla, jer je to jedini način bio da ja zaštitim mene, moju porodicu i moje dete. Da niste izašli u javnost, ali mislite da bi se bilo šta promenilo? Mislim da bi prošlo samo gore. Ne bi se... Ni sad se nešto nije puno promenilo, ali u ovoj državi imamo institucije koje niko ne poštuje. I to je ono najtragičnije, što sve institucije zaštite vaše dete, a jedna direktorica škole kaže ja to neću da slušam i mene to ne zanima. I ona je i dan danas direktorica te iste ustanove. Da. I sada, Marija, vaš položaj danas je mnogo drugačiji. Dakle, ne bih da prepričavamo priču koju smo pričali mnogo puta ovde u emisiji, ali kod vas čak sve nije ni krenulo iz jednog stranačkog sukoba. Vi ste štitili sebe, vi ste branili sebe kao ženu, vi ste čuvali svoj ponos i svoju čast. I čak vam ni to nije bilo dozvoljeno. Ne, kod njih je to prosto praksa da bilo kakav sukob mišljenja da imate sa nekim ko je na vlasti, potpuno je nebitno ko je ta osoba, zato što ono što je takođe karakteristično za njih da nemaju sopstveni integritet, da njihova izlaganja i rečenice počinju sa hvala Aleksandru Vučiću i sa tim istim se i završavaju. Tako da prosto oni ne poštuju ni sopstveno dostojanstvo, tj. Nemaju ga. Svaki sukob mišljenja je za njih eto, lični sukob. Znači ukoliko oni krše zakon, a vi prosto ukažete na to, To je za njih prosto atak na njihovu ličnost i na njih same. I oni će vam odgovoriti tako što će čitavu armiju svih ljudi, sve moguće raspoložive mehanizme, a ima ih kako su na vlasti uglavnom dugi niz godina, usmeriti protiv vas, vaše porodice, protiv svih ljudi sa kojima ste u kontaktu, a koji vas podržavaju. Tako da to je ono što je takođe karakteristično, mada kažem, ne samo za male sredine, već i za veće sredine. Što naravno ne demotiviše ljude da se uključe u borbu i da samo eto, treba da se bojimo. Iz tog straha zapravo dugo i često sam razmišljala o tome da li je bilo bolje dok sam ćutala, naravno da nije. I najteže mi je bilo dok sam ćutala i dok sam trpela. Sve ono što sam preživjela kasnije, a preživjela sam i preživljam i danas toliko toga, je, čini mi se, ništa u odnosu sa onom mojom unutrašnjom borbom, sa borbom prosto sa trpljenjem svega toga, eto, ne mogu da kažem dugi niz godina, ali jako dugo vreme. Tako da uvek svima kažem da prosto razmišljaju bar u tom pravcu, koliko nisu spremni tog nekog momenta da prijave, da dignu glas, da bar razmišljaju u tom pravcu, da se ohrabruju, jer nije hrabrost to da se ne plašimo, već da pobeđujemo strah svakog dana i svakog trenutka zapravo. Da, sad ste odgovorili na ono pitanje iz najave. Vredi li to? Dakle, kažete, najteže vam je bilo dok ste ćutali. E sad, ovde, Jelena, sad ćemo malo da se vratimo, Marija, u studio. Mi ovde pričamo o nečemu drugačijem. Dakle, vi, verovatno, kao i svako od nas, drugačije razmišljamo kada se nešto tiče nas samih, ali ipak smo mnogostruko osjetljiviji kada nam neko dirne u nešto što nam je najdraže, kada nam neko dirne u naše dete. Ili imate, Jelena, utisak da se o Pećincima i o svemu ovome, da su ljudi toliko šokirani time i da se o svemu tome toliko pričalo i da je ceo taj slučaj izazvao toliku nevericu, baš samo zato što ovo je jedinstven slučaj da se zaista udarilo na malo dete? Ja nikako još ne mogu sebi da dođem da je neko stvarno pomislio da udari na moje dete. To je meni nezamislivo, da je neko samo pomislio. To stalno ponavljam. Šok i neverica. Koga god sam srela,
na ulici, svi su se čudili. Da li je moguće da ti je udario na dete? I to je u celoj Srbiji to odjeknulo i to je toliki bio, ljudi su oguglali su više i na nasilje. Mi smo pretrpani nasiljem, ali samo su još ostali osjetljivi na decu. Ljudi govorite? Ljudi, govorim za ljude. Ostali su samo osjetljivi još na decu i kad neko dirne dete, narod se i pobuni. Je li to znak dokle sme da se ide? Ja mislim da je to bila crvena linija. Da se javnost digne u ovako velikoj meri. Da, u decu se ne dira. I to poručujem svima. U decu nam ne dirajte. Kako vi danas živite? Jel osjećate posljedice svega toga kroz što ste prolazili prethodnih godinu dana? Ja se svaki dan budim sa tom ista misao me progoni. Kako su mogli da mi pipne u dete? Zašto nisu nešto meni uradili, mom mužu? Zašto su mi pipnuli u dete? Ja ne znam kada će to proći kod mene. To je neko čudno stanje kad vi ležete i ustajete sa tim i šaljate dete u vrtić koje je srećno i razmišljate šta ako je neko nešto uradi. Moje dete treba da ide u školu. I samo mi je ta misla u glavi da li će je neko udariti, da li će je neko diskriminisati. Ona je imala priliku da je jedna devojčica u parku rekla tebe su izbacili iz vrtića, da je ona burno reagovala, mama, zašto su me izbacili iz vrtića? Nema šta nisam radila da pokušam da ublažim tu njenu bol za decom i tu njenu patnju za tom njenom grupom. Znate što je najteže bilo kad izvedete dete u park, a tamo izvede vaspitačica decu i ona se onda igra sa njim, ide kući i plače. To je najteži moment u mom životu i zato idem na sve proteste da probudim u ljudima svest i da malo pokrenem te ljude i da zaštitim i sebe i svoju porodicu i da kažem ljudima nemojte nam decu dirati, moramo ih zaštititi na neki način. Jer su oni jedino sveto što nam je ostalo. Marija, malo pre ste rekli šta sam sve prošla. Teško je ovo slušati. Mislim, ovo je toliko emotivno da svako ko nas gleda je osjetio Jelenine suze i Jeleninu emociju. Sad, Marija, da se vratim. Rekli ste sve što sam prolazila i što i dalje prolazim. Šta danas prolazite? Kako to danas izgleda? Znate kako još uvek samom tom promenom, da kažem, vlasti, obrusto vlast se nije promenila i čudno je što ću to ja reći, ali gora je nego što je bila. Ali samom tom promenom Jeličić je sa čela opštine, kao i ljudi koji su njemu bliski, a koji su imali političku funkciju, kao i otkrivanjem različitih afera, od kojih neke su tek sad došle do suda. Kad kažem došle do suda, znači da su prošle policijsku i tužilačku istragu i evo tek pred to i suđenja. Hoću da kažem da neke posledice se osjećaju i dalje i tek će se osjećati zato što još uvek nisu, da kažem, niti ljudi procesuirani do kraja. Naravno, za sve to i dalje krive mene, jer da nisam, kako kažu ja, udarila na njega, da on nije smenjen, ništa se od toga ne bi desilo, oni bi dalje tu metastazirali i dalje bi krali, dalje bi se bahatili, ništa se od toga ne bi ni znalo, niti bi oni bili procesuirani. Tako da svi ti njemu bliski ljudi, ti ljudi oko njega, njihovi najbliži, naravno ne vide krivce u njima koji su kršili zakon, već vidu meni po onom ubiti glasnika, već vide problem u meni i u tome što sam ja govorila. A da li se malo promenio, Marija, da li se malo promenio odnos sredine prema vama? Ne govorim sada o tim ljudima koji su deo struktura političkih institucija. Da li osjećate danas barem podršku okoline što ste uradili i ukazali na neke stvari koje nikada nisu smele da se dese i da se ne dese više nikada nekome sledećem? Naravno da da i posebno zato što niko gotovo nije verovao da mogu da dođem do kraja tog procesa. Ne mislim na sve ono što se politički dešavalo, na njegovu smenu i na to da neće više biti u poziciji da to sve radi, već i na završetak procesa jednog sudskog koji je onako bio dugotrajan i mukotrpan. Hoću da kažem da
prosto, naravno da se promeni odnos ljudi. Osim što me poštuju, me se i plaše, što meni odgovara u ovom trenutku, jer, hoću da kažem, i treba da me se boje iz razloga što se ja više njih ne bojim i što mi nije problem da bilo šta kažem, što mi nije problem da budem glas slabiji kada oni to nisu u mogućnosti, kada nisu u stanju i što se ne bojim da odem do kraja. Apsolutno sam bila spremna da nije išao proces, ja sam to svojevremeno i sa nekim novinarkama sa kojima sam bila u kontaktu govorila o tome da nije proces išao kako je išao, da se prolongirao i dalje kako je krenuo da se prolongirao, da sam bila u stanju da se živa zapalim ispred, ne znam, zgrade vlade, zgrade Narodne skupštine, Vrhovnog kasacijenog suda ili gde god, prosto dokle je došlo. I onda kad vi pređete tu granicu, kad nemate izbor osim da budete hrabri, prosto onda nastavite da tako živite i da se tako ponašate. Znači, ne dozvoljavate više nikom kogod da je on i na kakvom položaju, mislim, Putina se ne bojima, kamoli lokalnih moćnika. Tako da, to je ono što mi je jako pomoglo, što me je ojačalo i što na kraju krajeva prenosim i ljudima oko sebe. Znači, ne treba ćutati i niko nije nepobediv. Prosto, to je ono što je naša najveća snaga, da ljudi oko nas shvate koliko smo snažni. Znači, ne zavise političari koji su na vlasti, bilo na lokalu ili državnom nivou. Ne zavisimo mi od njih, već zavise oni od nas. Tako da, posebno ako smo udruženi, ako smo solidarni, možemo apsolutno sve da radimo. Da. Jelena, jeste, evo da i da završimo time, kroz sve ovo vreme, jeste vi imali podršku i sredine ili su ljudi u kontekstu svega što se dešavalo ili ste ostavili da su ljudi počeli drugačije da se ponašaju prema vama i oni možda iz nekog straha? Imala sam podršku od sredine, ali je to bilo sve tajna podrška. Da ne saznaju. Meni su ljudi čak i noću dolazili da mi pruže podršku. Imala sam jako veliku podršku, imam i danas isto što je rekla Marija, ja se više nikog ne bojim. Ja se smijem sad suprostaviti svakome. I hoću da probudim tu svest u narodu. Isto što je rekla Marija, ne zavisimo mi od njih, nego oni zavise od nas. I mi ako se udružimo, mi njih možemo skloniti. I oni treba nas da se boje, a ne mi njih. Mi smo hteli da napravimo priču o lokalnim moćnicima, o borbi na lokalu, ali ja završavam ovaj razgovor tako što ću vam reći da ja vidim samo dve moćne žene i dve snažne žene. Mnogo vam hvala što ste bile naše gošće i evo što ste ovako iskreno razgovarale danas sa mnom među nama. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Hvala Jelena, hvala Marija mnogo na ovom javljenju. Vi ostanite uz nas do kraja. Ovo su teme koje slede. Vidjet ćete je li sve spremno za svečani doček naših srebrnih, a zlatnih košarkaša. U temi koja sledi analiziramo fenomen XU erotike. Dakle, naši momci su sinoć stigli u Srbiju, sve to posle maratonskog puta iz Manile na aerodromu Nikola Tesla. Dočekali su ih članovi porodica i njihovi najuporniji navijači. Nerealno, stvarno, svi smo presrećni i tek sad nas stiže sve što smo uradili. Tako da, stvarno fenomenalno. A ovo me sanjaš kad si mali i ja sam, kad sam bio mali, ovako pratio dočeke posle tih medalja, tako da, stvarno, ostvarenje stvarno sigurno. Svakako da smo ponosni jer smo od samog početka priprema pa do poslednje utakmice koje smo odigrali u finalu verovali ono što radimo. Iskreno nismo svi očekivali da je ovolika euforija u našoj zemlji. Ja sam od 2014. godine u reprezentaciji. Ovaj tim ima dušu, ovaj tim ima neko zajedništvo koje nas je krasilo od tih prvih pripremnih utakmica pa nadalje. To je ono što ostaje za nama. Ne mogu da zaboravim ni ovaj nemili događaj što se desio sa Borišom koji nam je isto dao neverovatnu energiju. Njegove poruke koje su stizale do nas su nas motivisale da i za njega i za celu naciju poginemo na terenu. Ne znam šta si mi pitao, ali sam presrećan što sam vidio ove ljude da nas podre i što su došli ovde i čekali nas toliko i hvala im na tome. Nadam se da su uživali u tome što smo im priredili kao ekipa i kao tim i to je to.
na svetsko prvenstvo. Ispraćeni su bez mnogo pompe, bez nekih očekivanja. Međutim, ono što su radili u Manili učinilo je da ih nacija dočeka raširenih ruku, a večeras će im, kako to tradicija nalaže, biti priređen doček na balkonu Starog dvora. E, tamo je sada naš Marko Novičić, tačnije ispred Starog dvora. Marko, vidimo da su ljudi već počeli da se okupljaju. Kakav ti je utisak? Majo, utisak je dobar, svi su vrlo raspoloženi. Ja se nadam da mi čujete, budući da ovde u toku tonska proba uoči muzičkog programa koji počinje za nekih 20 minuta, tako da faktički sam ceremonijal ovde nije ni počeo, ali ima nekoliko desetina, pa sad već možda i stotina ljudi. Mi smo malo pre razgovarali sa njima i svi su zaista onako u dobroj energiji. Svi su oduševljeni onim što su momci prikazali na prvenstvu. Svi su govorili negde i o tome da su, kako su ispraćeni, da su otišli bez mnogo pompe, a da ih sada dočekujemo onako kako su zaslužili. Ti momci su sada upravo prošli. Pored nas, ja sam video autobus koji se parkirao ispred predsjedništva. Oni će sada imati prijem kod predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Potom će biti primljeni od strane gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića i predsjednika Skupštine grada Nikole Nikodijevića. Nakon toga oko 8:10 usledit će i taj čuveni izlazak ovde na balkon, tako da pretpostavljam da će ovde biti mnogo veći broj ljudi do tog trenutka. Ono što smo takođe danas čuli jeste da su momci odlukom vlade Srbije nagrađeni sa po 25.000 evra za osvojenu srebrnu medalju, dok su i po 20.000 evra dobili i basketaši, tako da svakako jedan lep gest. Bilo je priča o tome hoće li se pridružiti ovde momcima i Novak Đoković nakon osvojenog Grand Slema na US Openu. Nažalost, on, ako ne greši zbog obaveza u Davis Cup reprezentaciji, večeras neće biti tu, ali pretpostavljam da će se sva ona dobra energija koju smo prethodnih nedelja delili svi sa ovim momcima večeras i ovde osetiti, da će se ovde plato ispred Skupštine grada do tada u potpunosti ispuniti. Dakle, momci izlaze ovde u 8:10, tako da nadam se da će dobiti ono što su zaslužili, a zaslužili su zaista za mnogo, mnogo za ono što su nam dali. Hvala ti mnogo. Bio je ovo naš Marko Novičić uživo ispred Skupštine grada. Tu će večeras u 8 časova biti priređen doček za naše srebrne momke.